Teraz nie wiem, kupić ci budę. A dobra. I powiesz, tak liczę się tylko. O, to ja tak patrzę. Może listy być. Czekaj, sobie idę spadę i sam zrób. Co ty kupisz? Co ty kupisz? Kupo wampirię. Rany dobre, to co, zalej. Buffer overflow. Ja mogę cię, brat. Disconnect. O, jest straszne. Co się szedło przy tym buffer overflow? A no, to jest to, bo to jest to, że mi sadło na se Facebook. No dobra, dobra. Hajde me invajt. Ne promiješ odjelo, molim te. Hajde, sad ću ići. E, imaš drugi. Ha. Te žensko. A, može ovo. To je jedino što imaš, bukvalno. Igramo do Meniša. Znači može ovo. Šta imaš pohvalu? E, čekaj, ja nešto, čekaj, prekini. Šta imaš pohvalu? Šta? Pa nešto mi stream, čekaj. Nastup mi piše nešto je modulator detected, nisam dobro stavio, gdje imam capture nešto. Može ovo. Ne, prosto nije ovo. Kak ti to pori? Co nas tako? Pa da, ali Windows... Android emulator... Co nas tako? Šta treba da bude? Null ili... Game Loop Turbo OV Engine? Ne vidi se ništa. Šta treba da bude? Null ili... A to je to. To je stream. Jedva ti i ja ovaj idem capture. I on mora na ran zabi. To sam radio. Da ti ništa ti nije capture, ovo si emulator da tek. Pa to ti kažem, evo sad. Evo me sad, stavi full screen, jebo te šta vam na pola. Kako full screen? Da ti imaš maximize. Pa na evo me sad radio. Kako je to mrljavno? Uff! Sve. Ovo ti streamuješ 720p, ovo nije 720p, ovo je mrljavno. Dobro. Ajde ti igramo. Ima ljudi, ima jedan. Hello, jedan. Svi jedan sub. Svi jedan sub da dođemo konačno 1000 subscribera. Ovi su možda i jači čak. Mislim ravno. Ono, možda bude najbolje. Brate, zavisi koja baza je prva. Nema to vezi. Pa meni najteže realno branim A. Od svih. Onda C pa B. B je najlakše. Koja? Jebote, bombom su me roknuli jer završili me sa...
Molim. Proti rokama bombom, napam. Čekaj, to je bio protivnik sve vreme, jebate. Ubi ga, četvorka! Što nisi ubio? Nisam ga vidio, bre. Kako me nisi vidio? Ne, brate, nisam skontao da je protivnik, majke mi. Ovi su preki. Nije da smo mi glupi, rano, bre. Beži, ojka. Pa, brate, imamo dva apsolutna idiota ovde. Koja, ne da ne mogu ni da prpnu, bukvalno. Šta je s ovim bombama, brate, na sve strane? Dobro, koliko pa još je jedan je ostao ovde. Ne, nije. Nije ubijanje, brate. A, brate. Koga puca, ovaj? A, ovaj. Ne, sleđe da nudiš po pičketina na veću. Pazi, tu su iza kutija neki. Šta sam kuga? Ostane u bazi mi dužo 10 sekundi. Kako me roknu? Brate, ovo je s bombama, ko ludi jebote. Da, da. Gore. Ne znam, ne znam djeca. Brate, tamo odu u onu zgradu i tu da uđe. Pa, brate, ja ne znam na koji način idu. A imaš okolo da odeš, jebo te... Kroz onaj tunel između A i C, valjde. Ne, A i... Ne mogu se sastaviti uopšte. Ne mogu da verujem, znači ovaj mi je Hakim, Agim, kako se već zove, brate, ubio Bog u mene. Ko mi nije 14 puta ubio, brate, samo on. Pa kad pre... Kad pre si ušao, jebem ti majku. Jebote, sam. Ne vredi ići gore, brate, tamo su. Te moje oružje kao, nima smanjeni damage ili tako nešto, ove bombe, znači, do glave, mislim, došlo. Puši. Hm.
tebe. Koji je ovaj nivo? Nisi vidio. 4-4. Ja ne znam koliko oni helta imaju, čovječe, rotam ih u glavu, ma nisam. To mi ne bi živio silu uopšte. Katastrofa. A, brate, ja ne mogu dođem do baze. Bukvalno ne mogu dođem do baze, brate. Najviše mrzim C bazu, to... Pa umri. Ne mogu ovo posljednje da rokne nikako, stalo mi pobegne tamo u šupu. A daj, brate, ovo je jedan jedini što je... Pazi, 10 je level igra ovako, nevjerovatno. A daj, prije. Pa 71, 35. Ne, ne možemo dužimo, zato što lako nas adminiš. Pa ne mogu da verujem, znači šta mi radi ove desetka. Ne mogu da verujem. Opet su ušli u bazu, ja ne mogu da verujem. A proti pogled, ja ne stignem 5 metkova da ispadim, oni me... A dobro, igraju bolje, šta sad, ajde. Ide se čekati, pičketim. Šta je idemo?
Ko baz? Redi, bre. A, Ivec u A. Ja ne mogu, ja ne znam šta je s ovim Ivec u A. Posle igram one auto, bre, sjebeš ti auto. Nema auto, auto su samo za vikend. Fan. Dolaze odamde. Jebo, to ima cheat. Ovo ima cheat, brat. Reportuje ako ima cheat. Ovo je bilo stvarno. Ti kažem. Ubi ga, kec! Kako ga je kec glup? Kako ga je kec glup? Ne može da ga ubije. Odjebite! Prati, pogledaj gore su, jebote. Rok to gleda. Ja, ok, jedino, kako tu ti vidiš u kraju. Šta je ovo? Kako se tako brzo respawnuju u bazi? Gdje ovo, već ušli. Sad su s druge strane. Ja sam tek sad uhvatio zalet, jebote. Ja, sve idemo baš tako čekajme. Ne, was kill, opet was kill, jebote. Samo što sam došao, was kill. Koja zona? Pa posljednja B. Pa daj me jebeš, brate, ja ne mogu da veram. Prati, no stop ulaze sa svih strana. Ja nemam metaka više. Ajde, uzim moju bazu. Gde? A, iza kola, onaj fiči kroz.
Pa jebat, ja ne mogu da verim, kako... Je on, nije umro upravo, ali? Ma čak i... Te, izrešetao sam ga. Ne mogu da verim doć. Šta pucaju te RPG-eve, jebote, samo me zaslepio. A, zaboravio sam se isto. Pa, brate, pukli smo ovu partiju. Pa ne igramo tim, igramo ono je običan. Pa, zna, brate, ovo je 17. nivo, doduše ovo imaju 15. Samo me na cilju, brate, i ono, bam. Skači, skači, neće moći da pogodi tako. To jest, moće da pogodi, on farma na ceo. I fazno ti mora poremetiš vid. Kada brate, dvojica sam ubiješ sad. Ajde, šta, kakvi metkovi, odakle mi metkovi, brate, ih je rodin. Je, po to, ovo je jako blud. Majke mi je, brate. Ko ti ovo, brate, lana je ubio, brate. Prijavi. Nije on bio tu, brate, ili haka, brate, sa pingom nešto. Molim... Kako se rokim jako, pa konačno, mamo mu ime. Majko, milo. Šta je? Kako igre, brate. Ne možeš biti toliko dobar, brate, sa tim nema šanse. Pa to ti ka... Brate, report ovo jako. Gde, gde je report ovde? Report... Brate, nema za cheat.
Ovo mora tek na kraju. Fazan ova je toki noob bila. Ma da li je realno, jemo ti jedan metak vrati da me reši. A dobro, on 24, ali opet. Pa čovječ on me ujedan. Ne, brate, on sam me bombom ubio. Jel ima negdje veći skup? Nema. Nema. Možda ga staviš ako si level ovu pušku. A, gdje sam... Pa, faza na ova pičketija tamo leži, non stop, brati, ne mogu da ga... Evo, ubili sam ovo. Smo pobedili u pičku, no? Ja mislim da ovo ima 20 kilova sigurno. 12 puta, mislim da ono 11 puta ubio. Dobro, mi smo imali izbalansiran tim, ne možda kaži da je najveloš tim bio. 21, nekako mogu. Čekaj, ovaj da ga reportam. Samo stanje kao cheat. Auto aim, šta? Možda moguće da ima aimbot. Pazan i kroz helmet. Brate, on nema šanse da stigne da nacilja šans. To će biti interesantno. Šta, 40? Mislim da level čak nije toliko presudan, brate, ali možda uveš koji god level da igraš katastrofa. Ja ne znaš ko ovdje pišao. Mislim da je Hong Kong. Da oni imaju tako... A ima i Vijetnam, slično što je da na to. A Hong Kong je nezavisna. Nije. Molim. O majko ti jebeno, ne. Malo me ranio ovaj bombom. Na ovaj kospuce s DP-28. Ubiješ, ne, ruka je sramota.
I meni isto. Koji ti njih, oni su štekali u zonu, u bazi su štekali malo ili... Jebamo, mater, kako puca s Thompsonom. Prosto sam u mozak s M400, ali ne, brate, Thompson, ono... Opet mogu isti lik. Brat, ubijem ih. Ti imamo 18 kilo na životu. Pa ja imam 5, brate. 14 novica uspjeli da zabeležite. Kontaš da ne mogu pucat sred atom na daljinu. Znači, nema teorije. Pa približim se, šta je to? Pa ne mogu ni da im priđem, ja bi da dođem u dvojica. Jebem i Thompsona. Gdje sam od AFK? O, ima 0 kilova, ne mogu da veram, ej. Što
Ko? Pogledaš? Ne vidim ništa. Vidim samo sliku Fenjera, bro. Joker was Joker. Pazi, tu ti je nekdo. A ne, ne. Stigli smo se. Sad ti nismo stigli njih. Joker, Joker igra dobro jako. Ja ne mogu se pokupiti. Gdje nešto? Pa ne mogu da verujem ovom dvojicam. Konstantno, ne mogu ništa da uradim. Kako si ga ti na kraju ubio, majke? Pa da ne bitno. Pa bitno je zašto mi nije jasno gdje si ti bio da bi... Pored njega. Zabavljamo se. Pa odakle si me sad ubio, jebem ti mater. Opet mi je ovaj sljedeća. S desne strane. Pazi. A brato, kako ovaj zna da mu dolazim u usta ga? Ne mogu da veram, ajde.
Ti igram običan mod. A, igram još jednu partiju. Ovoga? Ne, ovo je običan. A. Brate, kažem ti, ovaj AFK bio sve vreme. I uvijek mi dobijemo, tako? Šta bi ti, likove koje igraju? Nadje Bože. Da followujem tebi. Iako sam te već bio follow, ali nema veze. Ja sam očekivao da jedinica ode tamo. Ali dobro. Izdao je brata. A ne, jedinica ostao uz meni. Što, nema nikog? Čuvaci, suzirio. Ima skoro dobro. Možda smo brže slatitelje odpravaš. A daj, dosta promoši. Prost. Puška neka, revolver makar. Šotka makar. Makar šotka. Ja imam šotku. Pa bi se vi se i šotki, brate, radili. Zato sad imam red dot, uvek. Kad god nađem prvo pušku, nikad ne nađem red dot. Evo ga, 592. Ništa, sad mogu da igram, brate, snimam. Pa ubi. Pa. Jeff Hardy. A, Thompson, bro. Pa gde ćeš bolje. Isto ljubomor, samo da gledaš da imam pušku. Ko imaš? Scar. Dobro, sad ja sam ljubomor. A ti moram pucaš tim bolnet. E, nam je tako kao ga škupin. Opa, upgrade. Protiv škorpijan i red dot rano nije loše. Upgrade loše puške na još lošu pušku. Protiv imao za 592, sad se zamijenio za škorpiona. I sad imam škorpion i ovaj Thompson. Pa ne, evo ga ovdje kalaš. Ne, nije kalaš. 8x kop, na šta da turim 8x jedan. Sad to je negdje napolju, da mi.
Sam gubio. No kraju ga nisam... Ne, nisam ga ja ubio, brat. A ubio ga ovaj naš. Jebem li te ustavno, ti me... Željkoviću, šta si da rekao, ponovi. A da svi čuju, na glas. Jebem li te usta. Musala. A, musala. Znao da je jeo nešto. Jeo krema kod komše, brate, pa su musali. Ko hoće s... Scar? Tak imam M6. 35 metrov. I još se buniš. Neko nema ni to, brate. Ladno mi je neko refuzio kill. I to malo ti ne daju. Njihova mala meni znači kum. Citati za dobro. Si rekao da imaš 8x? Jes. Mogu da daje ali? Pa ne može. Daću ti i red dot. Ali ozbiljan red dot, pazi pravi red dot. Dođi, odi u kuću, iđi. Ja samo da uzmem nešto. Te mi. Šta je pisao? Ja sam snajper. Hajde, dođi, dođi. Udamo ga skriveno kao. Evo tebi... Kao što smo običali. Veš ti ja meta, kaži kuć. Šta? Veš ti ja metko. Za šta? Obični. Gledaj što je ti ja. 173. Metak je za Thompsona. Mislim da kad bi nudio pare nekome za metkove i za Thompsona, ne bi htjeli bi ni metkove ni pare. Ja tako, Thompson dobro puška. A nije brate, više volim Uzi. Sada što možeš da staviš red dot pa zato? Ne brate, nego brža puška. Znaš kao sad precizno s Uzije, znači ono to je... Kuki rupeš je... Ostavite nešto meni, ono, možda bi isparim 15 to. Bože, pa previše to. Ješ ti jedan sam, ostavite uzeti. To ćemo, kuris, imam kalaš. Još se kurči za kalaš. Kalaš, nosim i botove, kosi. Ja se sjećaš te izreke u tipa 7-8 razredu osnovne. Šta je to? Kalaš nosim botove kose. To je bila glavna fora zašto se tada igrao Counter Strike. Kao nenormalno se igrao Counter Strike. Sad se igra Counter Strike. Ali se je zgodro. Sve je skoj na pički. A, dva x. On ide na skar. Ja mi je da ih nema više. Ja
kako, ne znam se ni gdje će zvona biti. Ćeš DP28? Može. Ovo ti bude, pa može. Ćeš F416? Može. Samo što stvari. Ček, sad ja idem da uzem metkov, to jest kalaš. Imam ja metkov, evo ti. Ček, ček, ne, mislim kalašnikov kao kalašnikov. Pa imam to. Sada imaš kalaš? Da. Ček, mislim da ovdje sam bilo da imam kalaš. I, kada sam, gdje sam kalaš? Hoćeš metkov, evo ti 96. Čekaj, daj mi mini 14, a? A ne, ti imaš 8x, to je. Kad mini 14. Neću, evo ti 8x, zamijenit ću sve za... Evo ti AKM, metko i šta ti još treba? Možda ovdje su presto za snajper. Evo ti 100 metkova za... Gdje? Sad pogledajte. Pa evo tamo u ulici. Samo mater. Gdje je drugi? Čekaj, samo mi što ima. Što on tebe nije ubio, mislim, to bi se bio otvorio. Zašto sam mu došao s leđa, brad. Zajedno sam ih. Bacio sam im bombu prvo i došao mu s leđa, brad. Evo ga tamo. Gdje? Gdje? Moje, moje, pate. Jel' lo? U, ima N24. A, ne znam kako sam sad to. Neću, vidjeti. Ću da riskiram svoje.
samo da ne moramo da prelazimo most. Protjeni kozne, nisam. Aj, sad daš. Aj, sad. Jordan Cox. Ili što ti sam lup? Mogu da me siluje, brat, ono, ja nisam ni znao da je u kući, nisam čuo. Kut, kut. Imam neko vodu. A tu s vaše strane je onako je čepen sa fragranatom. A joj čuje je neko. Ujebati. Nije me vidio. Ure. Zon. Dijem pa auto. Pa nema auto, jedan. Ima motor sam. Aj, ti vozi vodu, ti vam. Ona nađe kola, jebate. A, ovo, se na kola. Uvijek. Jedan, dodeš možda ko... Danger, tam, ovo, kilom. A, brate, šta uradiš? Šta uradim? A jebi se i ti vode. To si uzao ovo jebati. Pa te mi džulo si me pogledaj šta si mi uradio. Čutiš ili si? Pa što se reći. Sada ću što bez mene, brate, ne znam. Ima, tražim auto. Idi po jedinicu. To je on. Pa vidim da je to sam desnica radio, ne pešači.
jačina motora, evo, realno. E, neko ima. E. Ovdje po mene. U kući je krenuo da beži. Kao da ima šizofreniju i bude. A, to je klan Lubojce bio. Šta su susreli, brate? Klan Lubojce, da obrati. Zatim nisu imali ništa. Imali su mutanti. Jako me naljud ovaj OBS. Ne mogu čujem ništa kako treba. Pojačao sam do maksimuma. Je 6x. Ja ga već. Kako se ono tako je? Sa CRL, pa? Čet, pa je dva. Kako se zoveš četvora, liko ime? Sad kad uđe tam, snajku je odgovorio. Zato evo ga lik. U majkom, u kada ga pronaš. Ozači. Thank you.
komšija. Pojde. Jak protivnik. Evo, kaže Nemanja Matić da ako da ostavim chicken dobijem dry size. Ajde, ih jebajmo sve. Ako, što si rekao ako... Ako ostavim chicken dobijem dry size od Nemanja Matića. Evo ga, rekao mi na live chatu. A ko je rekao to? Nemanja Matić. A Nemanja Matić je rekao da dobiješ dry size od Nemanja Matića. Pa pogledaj da. Evo ga, tu je. Gde? Ispred su. Evo, rokovali su mu Karima. Gdje tačno? Ispred, brate, ispred Karima su. Kuća. Tako, nema šanse ja držim tamo. Kad bi ovaj došao na gunji sprat, to bi bilo idealno. Ja! Jedu sam ješao. Da, to kad meni treba nešto iz United-a... Da, riblje što biće. Na kraju će mi stigne dres, brat, iz Liverpoola, jer ja mislim. Ej, to je vredno. Če da healuješ Karima? A, brate, gde da ga healujem? Pa tamo napriš diverziju, ama ga je ubio. Pa jedna ti ga na prozor, ne znam. A, puši, bre, kurac. Pita Nemanja Matić, igra s nama. Šta ima, evem? Aaaa, ubija te. Ajde, ubi bre gona, dobijem chicken dinera, dobijem dress United-a, bre. Ajde, gona, bre, to staviš me sa protivnicima. Ja tebe ostavim, imam 4 kilo, pičko. Ovo nam 7, jaka voda. Ukro si mi 3. Ha? How he kill you? Kupi ga bre, tako idemo, winner, chicken dinner, jersey, oh, Nemanja Matić, for me, pozdravi Solskjaera, slomi nogu Jonesu, u stvari on će sam sebi da slomi nogu rano. Jel to bilo da? Loš se će, loš. Pogledaj koga sam izdominirao, sad će viš moju statistiku, ne možda ni da mi učita koliko sam dobar. Nije da je to do SBB-a možda, ma kakve. Evo, 4 kila, gdje ćeš više. Evo ti ovo, ja da se najedeš, jedan ti usta. Ajde, još jedno patim na brzinu. Neću što se kuće. Do jedan svira dosta. Pozdravi, Solskjaera. Pozdrav i hvala na gledanje. Holy Gulag, slušaj. Da, stavim brate na kladionici da će Jones da slomi samom sebi nogu na nekoj utakmici. Ili da će da krene da proklizava i da će da slomi ruku, brate. Sve je moguće u današnjem futbolu. Misliš u današnjem United-u, brate. To nigde nije moguće. To je moguće samo u jebeno Manchester United. I nigde više. Evo dobio sam Ice Hockey set. Sad ćemo to ostaviti. Poli kako možda izgledam, brate. Znači, hijab i Ice Hockey set. Znači... Brutalno, brutalno. Termissions. Moram da reći ovo šuštenje, brate, probija mozak.
naći, mogu promijeniti bio na YouTube. Šta zvoriš? Da promijenim bio, sad imam 69907. Hvala. Ne znam odakle su i ovi sjeli su moji dajci. Perfini, na treba ovo pismo. Previše sam dobar pa sad. Collect all smart followers, read notifications. Invited to a team, šta je bro? Invite ovome neki saneron u tim, možeš prijeti. Missions. Collect tool. A, ništa, to je to, ništa. To je jeste korda, da li vidiš, kako si na bubnjima na Lenovo tastaturi.